6 izazova, 4 roditelja. Hajde da vidimo ko će se najbolje pokazati i dobiti titulu najboljeg roditelja. Bacite like, share i subscribe ako ovaj klip dođe do 10.000 lajkova, isprobavamo hranu za bebe. I danas postajemo roditelji na 24 sata, tu smo sa standardnom ekipom s kojom ste navikli da snimamo. Evo jedno dete, evo ga drugo dete. Evo treće dete. Treće. Danas ćemo da vidimo ko će u stvari biti najbolji roditelj. Da. Imamo 9 izazova koji ih uradi najbrže i najbolje, on pobeđuje, prelazimo na prvi izazov. Dobro, šta ja treba radim sa mojim? Pa sigurno ne to. Sigurno ne to. Ajde, da idemo na prvi izazov. Ajde. Prvi izazov, imamo minut vremena da vidimo ko će najbolje zabavi dete. Tvoje vreme kreće sad. Ju, čekaj, taši, taši. Vraćaš je otkrenu, čovječe, šta radiš bebe? Neću, ne, pa gdje? Pa tako onda već bolje. Ona misli da se jednom rukom može drži bebe. Pa nije ti to igračka, ljubav, to je bebe. Alo, to je stvarno, sad se ustakle, ti baci ljubicu. Izmočka, ona bebe, ja sam Sandri, neću dati bebe. To je definitivno, brate, pa gledaj šta radiš bebe. Pa šta da mu radim, kako da ga... Pa ne da ga drmaš, čovječe, ne možda ga drmaš. Pa gledaj, zemlja tres... Bolje bi joj bilo, evo. Da, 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 spavaj, spavaj, jeste, da. Pa šta da mu radim? Pa čekaj, da zbrljivo! Pa nema da bocaš dete, čovjek. Pa nema šta si. Pravda vreme. Ovo, nije isteklo, pa drži dete! Da uzmi dete. Dosta je. Vodi u socijalno. Poginuj se, čovječe, beba kod tebe, dete se tako ne drži. Ja se izvinjam. Dobro, ajde da vas vidim, ajde! A čekaj, koliko dete ima godina? Ma nema, beba je bre, nula bre. Pa nismo se dogovorili ništa zato što... Beba je mala zato što je mala. Jer nije velika. Beba je mala zato što je mala. Ovo je beba do 6 meseci maks. Idemo, 3, 4 sata, imaš minus. Bebe do pola godine njima ne treba neka pretjerana zabava, treba da se ponašamo s njima shodno sa njihovim godinama. A to što ti govori nešto u kuhinji, to ništa. Šta govorim? Pa ti kako uzao? Ovako da sam znači nema... Pa ja rekao te da obriš... Oba! Čekaj. Evo ga, plaća. Ej, dobar. Imaš 37 sekundi. A ja mislim da je zabavno bilo. Šta je bilo? Jeste, jako je zabavno. Ajde, 20 sekundi, ajmo! Bebo, ja sam zabavan, najbolj zabavniji sam reći, stvarno da sam zabavan, ljudi, ej! Ekstra, šta je? Pa imaš još... Pa hvala godine, šta da kažem, šta da primim? Ne si volite tata, ne znam. Evo, volite tata, bebo. Evo ga. Plači, čuti, plaču. Plači, bebo. Čuti, bre, evo lula. Lula! Pa ja ne. Gotovo! Jel si ti spreman? Evo! Može, kreni sad! Jeste, najče ti nije ćeš da... Ne! Šta radiš? A da uspavam, bebe! Šta radiš? Treba da zabaviš! Da je zabavi se da uspava! Pa šta je tu zabava? Radi sletove sad! Stavi ovo, ne me plačeš! Drži, taj! Pa sad je istravljeno, ne možda ne plače! Dođi, opa! Eeeej! Si ti normalan čovek! Ti supu! Ovo je luđi nema! Oće suš! Če vrak ulupio! Jel da ušao? Nije, ajde, bit ću dobar. Obećam, koliko još imam vremena? Još 20 sekundi. Ajde, nema mame, evo to, odi tamo, čuti. Nemoj, sve u redu, ne moraš. Mi njima nećemo dati. Vidi brata, vidi brata. Čekaj, evo, mogu ovako da... Oće, se očujem se klani, ovo... Šta radiš ti? Pa nije to space shuttle, čoveč, pa nije on rođen u Ajedu, ovo da... Gotovo... Jelena! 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 Da ti djete, jedno... Ajde, čekaj, evo, ima minut. Čekaj, ja svoju bebu neću držati stalno u rukama. Nabio je usta, slobodno! Da prestane da plaće. Neću držati stalno u rukama, jer se onda naviknem da hoće stalno da se nosa. Nego će spustiti lepo ovako. I bebe, nemoj da ono. Da vidim kako će ja čutim. Oće vidim dojene, ali... Ima 20 sekundi, ajde. Pogledaj
poglede, ovo je zvezda, srce. Da, da, bebe uglavnom vide samo kontrast boja, belu i crnu. Ja sam joj nacrtala ovo da je bude zanimljivo jer će to odvući pažnju i zabavit će, jel tako, jeste, ljubavi? Jeste, lepo priča. Pa da, da, vidi kako je mirna. Tako se to radi. A neko vi. No, ti sad nešto! Išao na one, zatrudite i sad tu nama došla da soli pare. Ona, brate! Nisi išlo! A krenula sam da nas, da upisala sam. Pa vlad, nije fair, Jelena je trudna, pišite u komentar da nije fair. Nije fair, nije fair, ajmo se mi, nije fair! Nije fair, nije fair, nije fair! Sipka, živojne, smirite se! Ajmo drugi izazov. Drugi izazov je uspavljivanje deteta. Tvoje vrijeme kreće sad, imaš minutu da spavaš dete. Malo viski, malo... Htjela bi vip, htjela bi... Hoću da si jako melahani. Ljubavi, ne možu spavaš, ne trebaš. Desingericu, desingericu, bolje će biti. Pusti skakavca. Kako beš ima? Pusti, moli šećer. Pa da, budi moja beba mlada. Moli šećer, kada, budi moja čokolada. Idealno. Ma sedi dole, bebo! Nemoj da si kreknu! Ma sedi dole, bebo! Nemoj da si prisno! Neće ti moći tako spavaš, dete. Nemo. Što? Pa danas će uspavanke, šta pa? Danas će... Znate, dete će početi da pije alkohol pre vremena. Sa tim pesmama. Nemaš, evo, evo. A realno dobro, realno dobro. Tako da, tvoje vreme pošlo. Ajmo, idemo, sljedeći. Uop! Ajmo, može, ajmo! Brzo! Uspavljivač! Brzo! Brzo! Ja znam kako da uspavam bebu jednom za svagda. Aaaa! Neću, što radim, bebi? Šta vam je? Sad ćemo zadrži pa kako sam je. Tako tu će biti lepo udobno i tu će tata da je peva. Da je peva? Kako misliš šta će da je peva? Šta će spajde, uspavanje? Turu tu turu tu tu kapiraš bajo, samo loži me, misli ja do odine. Ja sam ti lepo rekla, lepo znate pesme. Molim, evo kako da uspavam, ruča laka, prva testa. Da, ja sam čekao to da uradiš. Znači, beba zaspala ili nije zaspala? Kako nije, evo čuti, evo čuti. Jeste čuje? Evo, vidi će mama. Evo ti je mama. Dobro, ajmo mi odlaviti. Moja beba dok je bila u stomaku slušala je u spavanku jednu i to sam je s namjerom puštala jer ona prepoznaje kada se rodi u spavanku i spava sa njom. Stavit će je na nešto mekano lepo i pustit će je muziku. Dobro. I ona će to da sluša i osjetit će se kao da je u materici tamo gdje je bila sigurna i zaspat će. Kako slatko, čovječe. Kako je ti kako lato priča sa zadovoljstvom? Nije, ovo je sad samo lijevo, ovo je baš lijepo, iskreno. Eto ga! Ovo je, realno, ovo je... Dete se uspavalo, iskreno ne pomerao se. Buče, izvoli. Hvala. Moje dete... Šta ti sve samo sa kolicima radiš, ne razumem? Ju! Šta mi se neće? Zove socijalno. Ja mislim vam jedan neću život vati dete da ne čuva ovo. Anđele... Koji anđel čovječ istraumirano se... Gledaj kako gleda, dobio paralizu, bog te mazo. On neće spava, šta njih da radim? Pa ne znam, ušuškaj mi! Tu, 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 tu! Dete da mi slušalo, mora da dobije po poziciji, ali tako? Znači, ako ja udarim nju po poziciji... Ne tako, mama! Ne, pa pola godine, ne moš tući bebu! Ne moš ovako da je okrećeš! Pa što dođeš ti? Pa nije to šaraf! Bog te mazu, kur... Te nije sramota da se tako ponošaš? A tebi nije sramota da igraš dete tu, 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 tu? Ja ga barem nisam udarila! Miko, ja se ovog čike bojim. Mi nećemo dati našoj djeti da čuvam Vuku Aleksandri, nema šanse da govorim. Pa i od tebe ću možda morat da krijem bebu. To će se da kriješ moje djete! I idemo na sljedeći izazov, preslačenje deteta. Tvoj minut kreće sad, može. Ju, ali ovo usko, kako će ovo? Gdje su mu pelene? Nema pelene, ovo su... Izašli iz pelene. Nove, moderne pelene. A, to su kraće pelene? A, ovo upija, verovatno. Je sigurna, Aleksandra? Ne. Pa ne, ju, šta je radi, gledaj, okreće, ko da je ražen i bok te. Eto, gotovo, obučeno. Za 30 sekundi si obukla dete. Da. Bravo, ja misli ti pogađaš ovaj za sigurno. Digni bebo gore none, jedna nogica prošla, druga nogica prošla. Da, da, da. Evo, obukli smo gaćarunke. Gaćarunke. A da ga pogledaš ono i kaže, dje kure, tatino? Evo ga, nemoj da spavaš, bebo, otvori oči. Otvori oči! Evo. Gdje je?
Gdje je mala bijeba? Gdje je vidjena operaciju kapaka, samo što se vodila? Mala bijeba. Čekaj, ovo mora brže morate... da se uradi isto. Ne, morate u stranu, razumeš? Prošlo? Tu sad zapotiš. Prošlo, dvadeset. Pa dobro, nema veze. Ja to okay. polagam, ja sam malo igrao sa bebicom i sve to tako. Ja, ljubim. Ona spava, ljubim u bebu. Bravo. Udaj! Kaže srce tato. Srce tato. Aj, se zna da si ti tato. Jel si siguran? Vidio, ne znam da je gaće obučeno. Pa, bok, te maš, gled. Bate, to su gaće. Ne znam. Je to na glavu, na glavu, brat. Ne znam. Na glavu. Nije, nije, što vam je, sve okej. Okay. Sve okej. Okay. Prošlo 30 sekundi dok si gaće. A vidiš da se ustrava. Uje, podraje kožu. Pa rukica, bok, te kako ispuno rukica. Ja, pa ruku ćeš polomiti. Ja, bože, ne sačuvaj. Gle šta radi? Ajme meni, za glavu. Šta odradio, djeti, djeti? Aga, zakupča. Pa uguš je. Pa gledaj, ovo ko viršuje spakovo. Gotovo, kraj. E, vi kako izgleda, djeti, sam lepo. Ja, zatvorila si mu oko jedno. Kako izgleda, djeti? Jedno oko si mu zatvorila. Djeti na vidu. Samo što muština ne izađe. Ajmo. Peruka, ovo je malo teško, iskreno. Teško? Šta je teško? Kako teško za buduću mamu, bre? Ništa nije teško, bre, sram te bilo. I glasam za nju da izbacim. Evo, evo, brzo. Brzo, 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 ne, brzo, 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 ajmo. Druga rukica, evo ga. Na stranu. No. Na stranu. Uh. Šta prvo? Na strani je. Evo ga. Bravo. Dobro, okej. Okay. Bravo, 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 bravo. Sad će svako od nas da glasa za koga je mislio da je najgore uradio ove izazove, zapisat će na papiriću i papirić se ubacuje u ovu ovde kutiju. Ja glasam za Vuka, baš nije imao pojma šta radi, nijedan izazov nije uradio uopšte kako treba, tako da moj glas ide Vuku. Vuk, ovde piše Vuk. Ovaj, njega izbacujem zato što, vrate, bukvalno nikad mu ne bi dao moje dete, na primjer, da čuva kako je čuvao ovo. Baco ga je tamo vamo, mislim, vi sami ste videli ono, ajde ja sam se ovaj malo i trudio, kako se zove, da pokažem kako to treba biti i čuvati dete, ali Vuk, ja mislim da je, Jelena je baš izdominirana, mislim da će ona da pobedi u ovome, je baš i dominacija. Aleksandra tu i tamo, mislim da ću sledeću Aleksandru da glasam da izbacim. Evo, ja izbacujem Stojaka, zato što radi na bebi ručalaka prva desna. Evo, samo se lepo vidi, Stojaka. Ja glasam za Vuka, zato što mislim da je najgore obavio svaki izazov, da uopšte nije postupio kao neki roditelj, a iskreno i Nikola i Aleksandra će se morati mnogo potruditi ako misle da ne glasam za njih. Ajde da vidimo ko ispada. Prvi papirić. To ima više papirić, on ispada, tako? Da, da. Prvi papirić, Vuk. Vuk! Drugi papirić, Stojak! Stojak, ne! Sljedeće ime, Vuk. Tako je, 2-1! Vuk! Tako je, izbačen je Vuk! Ja nisam glasao ljudi za Vuka. Brate, ono radi na detetu ruča ovaka prva desna, ovo dve dete bacu plavu. Ja nisam. Idemo na sljedeće izazove. I dobrodošli u drugi krug. Sad je izazov ko najbolje spusti dete iz stepenice. Aleksandra, jesi spremna? Ne. 3, 4, sad. Ju, Bože! Baš je. Kako? Baš ću na glavu! Baš je mi dete! Pa plače, viš da se uplašila. Pa ja sam se uplašila, pa ne plačem! O Bože. Ajde, bre, idemo. Ej! Znamo ko ispada. Znamo ko ispada sljedeći krug. Ne. 30 sekundi, kreće sad. Sad, a? Ajmo, ajmo. Ju, vi teta. Pa daš ti ja tetu. Stoko jedna. Ju, strašno! Vato, pa ti ubi tete jedna. Nije. Teta. Nije, ovo je... Kaka teta? Nije teta, nego meta, kao... Meta je... Nisam teta, ljudi, šta sam rekao? Sam rekao tete ili meta? Meta. Znam meta da sam. Na ne ispadaš sljedeći. Ne! Slučajno mi pa dešava se. Pa u španskim serijama svaka druga epizoda neka pade beba i devojka i sve. Ajde, ekstra sam ne spustio. Bito da je spuštena, ajde. Jelena, tvojih 30 sekundi kreće sad. Mislim, iskreno, ja sa stomakom ne znam kako bi spustila da su veća kolica, ali pošto su mala ja ću uzeti ovako, a nemam normalnog muža, jer mi muž gleda u druge tete, pa ga neću zvati da mi pomogne. U metu sam gledao, čoveč, eto, ljuti se. Realno, Jelena je...
Jako lepo smo. A što ti dete plače? Evo, evo. Pa zato što tata gleda druge dete, brate. Nije zbog toga. Šta plače više? Idemo dalje, idemo dalje, ajde. Sljedeći izazov je hranjenje bebe. Aleksandra, tvoji 30 sekundi kreće sad. Dobro, moramo da izvadimo. Jo, brate, kako ovo? Pa nemam pet ruku. Dobro, nemoj plakati više. Aha, izvoli. Oh, fuj, kako smrdi! Šta fuj, kako smrdi? Izvoli, aman! Ajde, leti, leti, avion! Aleksandra, to je dete, to nije pista. Pa dete! Nije ovaj avion! Pa moraš da... Očajno si ga hranila. Avion! Znaš? Pa viš da nije ni pojela. Pa, ne sviđa joj se, bira ono povrće sa čuretinom. Ako ovaj klip dođe do 10.000 lajkova, mi ćemo isprobavati hranu za bebe. Aj pomiriši. Jebate, stvarno smrdi. Stvarno... Da. Daj se mi javno, svi mi javno. Ljudi, a šta ako bude gledala ovako neka beba tu? Sad je ovo... Idemo dalje, sljedeći stojak. Tvojih 30 sekundi kreće sad. Sjeti tu kod tate tvoga. Ajmo, evo malo. Kako ti to elegantno hraniš dete svoje. Pa evo, stojak se vežba, za dva mjeseca ovako stvarno radi. Ajde. To bravo, bravo, tako. Bravo. Lako jedi. Bravo. Opa. Čekaj, opa. Čekaj. O, jebem ti, zasrao sam bebu. Ja se razvedim. Pa nemoj, ne, šalim se, ovo nije prava beba. Pisimo ti vreme. Jelena, tvoji 3 sekundi kada će sad. Ajde, jedemo malo. Dobro, malo se isprdala. Pa eto, vidiš i ti si isprdala. Ne, ja se razvodim od tebe, ne znaš da dete hraniš. Vidi šta su radili, razmazala se po cijelu obrazu. Ju, dete cijelo umazala. Eto, umazala se cijelo, ja se razvodim. Čekaj, čekaj, i onda je digne malo da podvigne. Isporačala te se po ome, evo, gledaj, po majici. Nije mi se isporačala nigde. Srečno. Evo, evo, podrignula i sad možemo opet da nastavimo. Dobro. To bi to volno malo. Idemo na glasanje. Moj sljedeći glas ide i stojaku, zato što stvarno mislim da je katastrofom uradio sve izazove, ništa nije uradio kako treba. Nije bacio je bebu ni stepenice, nije znao ni da je nahrani, mislim ovo je stvarno katastrofa, tako da on mora da ispadne. Ja se samo nadam da se stojak i Jelena neće udružiti protiv mene da mi izbaci. Ja se razvodim od njega, neću mu dozvoliti da nam čuva dete. Nadam se u stvari da se samo glupira radi klipa, ali ako se ne glupira, ja ne znam. Ljudi, evo mene, iskreno, ja bi izbacio i Aleksandru i Jelenu, ali moram da vidim da li su oni glasali za mene, ali nemojte reći, čekaj da vidim. X stojak, stojak, bukvalno ja ću sljedeći ispadan. Ma znate šta, hotel, dužam, gledajte sad ovo. Ovako, napisat ću Jelena, evo vidite ovako, Jelena, jedan papir. Ona je ljudi definitivno favorit za pobjedu, tako da mislim da će mi mnogo biti lakše u finalu da se suprotstavim protiv Aleksandre. Pošto Jelena, kako vidim, jako je dobra u ovim izazovima. I trebao bi da ostavim možda samo jedan stojak. Jao, ja sam ga zgužuo. A neće mi to skontati. Samo nemojte ljudi pisati u komentarima kako se zove. Da sam ovo uradio, recimo, ne znam šta da radim s ovim papirom. Ma, da, neće mi vidjeti. E, ajde da vidimo za koga smo glasali, ko ispada. Da vidimo. Prvi glas, stojak. A je moguće ovo. Dobro, drugi glas. Drugi glas ide Jelena. Jelena, opa. Zašto ja? Pa zašto mene gledate? Pa nisam ja glas. Pa nisam. Pa nije stojak ništa radio, šta gledam? Pa možda je Aleksandra, zašto misliš da sam ja? Treći glas, Jelena. O! Tako izbacili smo te. Nisam glasala. Vlada si glasala za Jelena, bukvalno predobra bila. Ja glasala za njega. Što lažeš? Pa kako onda ima dva papira? Nema bre, nećeš brate, pa nema, ne možeš, ako si jednom glasa, ne može ponovo da se izglasa. Znači nemoj da lupetaš gluposti. Gde si stavio? Nema ništa, evo. Gde si stavio papire? Pa nema papira čoveč. Gde si stavio papire? Nisam nikakve papire ni stavljao, brate, šta ti je? Digni papuč. Papuču? Digni papuču! Digni papuču! Digni papuču! Ne! Digni papuču! Ne, ljudi! Lada si palio! Ako su jednom izbori, predsjednički, prošli, ne može ponovo da se pro... Druga papuča. Druga. Ne, ne. Ovo da digne nogu. Daj taj papir!
Lako si varao. Lako si hteo da pre stojak. To je moj papirić bio. Nije. Jeste, to je moj papirić. Ja sam najglasao za tebe. Nije, ja sam pogledao papire i video sam da je glasao za tebe. Nije, namjerno da izbacim. Nisam, ljubav, ja tebe nikad ne bih htio da izbacim. Ma daj, gledaš tete, hoćeš da me izbacuješ. Pa ne, ovo ljudi nije bilo. Ovo je namešteno! Namestili su, napisala si ove papirići, zato si bacila vam. Ajde, nema veze, izbacu, šta da radim? Podržati. Kako muškarci da budu bolji nego mame? Mama je mama. Jes, tata je tata. Sljedeći izazov je menjanje pelena. Krećemo. Ajde, vidimo koliko će Aleksandri trebati da... Da bi se beba prvo ispiškila, moraš da joj daš ju da pije vode. Dobro. Malo je bljucnula. Malo izlazi one hrane što nije pojela. Dobro. Okej. Bebo. Mokro bokte. Mokro? Ajmo, jel jasno? Ej! Ajde, najče sad da ti... Nije ti beba trambolina, pa ću. Meni je žalost, sam jednom... Piškila je, da. Vidi, upišala se ovde na... Da, nemoj, pa sad treba da jedemo tu, popišala se beba na ovo. Šta je napiš, šta je nazad? Okej. Pa zapravo... Ovo ovde. Isto ja, brate, šta radiš da bojiš? Aha. Misliš da će ovo biti... Evo ga! Pelena! Bravo! Stavljena! Minut je tamo. Pa gledaj koliko je budica visi, šta je to? Malo se je velika. Budica visi... Pa velike, usrala se sad, pa šta da radim? Mogla si stopalo staviti u pelenu bolke, koliko je. Koliko mi je trebalo? Minut. I 14 sekund. Nije, 14 pričali smo sad. Ne, minut, minut. Mi pa minut. Sad. Ajmo. Kažem ti, ja malo curi ovaj sa strane, ali... Ovo nije prava beba. Čujete kako jede? Pa najed prednije se put, ima da mi dijete! Ima da se piša dosta. Čekaj, probočka je malo da se ispiški, slobodno, ajde. E, pa nije to koktel party! Ajmo, Jelena imaš još 30 sekundi, požuri. Ako će, hoće da pobediš. Pa hoće. Sorry, nije samo da pobedim, ko je bolje namestio pelenu. Pa, kako ćemo to znati, dobro. Stojak je, tu zna samo stojak i ja zapravo. Ovo, iju, ovako. Dobro. Ovo odlepimo. Kako se ovo odlepi? Molim! Ne trebaš da odlepiš, nego samo zalijepi tako. Samo zalijepiš. Jelena. Ja ću to učim, eto ljudi, ja je! Kako ćete to svom? Možeš da odlepiš s druge strane. Ovo je loše. Ovo je loše. Ovo je loše. Jelena, ovo je... Katastrofa. Minut i pet. Bara. I tebi, vi ste. Ovo je tvoje, može da stane ašov unutra. Ti sigurno da se nije usrala, jer... Ništa, stojače, mislim da vreme da glasamo ti ja. E pa, ovo je iskreno, došli smo sad ovdje da vidimo ko je po nama pobednik, pošto one ne mogu da glasaju jednu za drugu. Tako da mi moramo da odlučimo ko će da bude pobednik, ali ovo je jako zeznuta situacija, zato što po meni pelene se možda malo bolje snašla Aleksandra. Nije Jelena znala da odlepi ono, ali opet ostali izazove. Sada je Jelena bila mnogo bolja. Jeste. Ostali izazov je dominirala, zato sam ja nju teo da izbacim, razumeš? Mislim, nisam teo, mislim, to su meni namestili da izbacim, ali da sam teo izbacio bi, razumeš, kako mislim Jelenu da bi ostao s Aleksandrom u finalu, jer možda bi tu pobedio. Jelenu tu nisam baš. Pazi, ja glasam ovdje za Aleksandru, ali sad nije izvodljivo da ona nije pobedio. Realno ne možeš da... Stiče, obe su tu oko minute, a i ostali izazove, ona je znala i kako da uspava bebu. Bebu, kako da je nahrani, kako da je obriši, kako da tu sam stepenici i sve. Sve znala, da. Tako da... Aleksandra je bila bolja u pelenama, ali to je jedan izazov od šest, ili koliko već je bilo u setu, tako da zvanični pobednik po meni je Aleksandra Vojnić Ranić Svetu, ali jedan. Pa da, vidimo da im objavimo. Vidimo to. Rezultat. Ajmo. I došlo je vreme da proglasimo pobednika i daćemo razlog zašto je taj pobednik koji bude pobednik. Tako da, pobednik je Jelena. Zašto? Imamo razloge. Imamo razloge svoje. Jedino u čemu si bila bolja od Jelene jeste pelene. Da. To će Nikola te raditi. Da, to je rekao da ću ja da radim sve. U svakom ostalom delu se Jelena ponela kao prava majka iz razloga što ipak Ivana sad će dobiti dete i mislim bilo glupo da Jelena sad trenutno ne pobedi. Da, stvarno, bila bi sramota. Nemoj da se ljubiš, ali ti si bukvalno dete maltretirao. Šta se pravdaš? Dobro, jesam, realno. Dobro, maltretira je dete. Ja sam stojeku rekao na kameri da ja uvijek bih glasao s tebe, ali sad je neizvodljivo da vam te glumim kao Jelena. Znam da menjam pelene, nego moram malo da glumim da bi on to preuzeo. Tako da!
Čestita majka. Bravo, bravo, iako su mene prevarili, izbacili me na kvaru, ali nema veze. Tako da, ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Nadamo se na svi da pojeste obavezno, bacite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav, čao. Na 10.000 lajkova, 104 isprobamo baby hranu. To je to. Pozdrav.